laži i istine stoji tanka, ali jaka crta. Tvoj izvor istine, crta.ba. Dobar dan, može li jedno kratko pitanje? Može. Da li znate šta je to na faka? Na faka? Svetan čovjek, svetan. To je to, hvala vam puno. Da li znate šta je to na faka? Znam. Na faka, šta ja znam? O, znam. Sreća. Na faka? Pio, ne znam, Boga. Teško pita. Nemam pojma, Boga. Nemam pojma. Kad zaradiš na faka je. Hvala. Na faka? Na faka, ako dobiješ nešto što ne očekuješ, što nisi očekivao. Znači, moja je na faka, zato sam dobio nešto. To je napreda, to je blagoslov, to je ovaj... Jer to je na fakli, to znači sve ide kako treba i najbolje. Na faka? Da. Što mene pita? Šta reče? Sreća, jel? Između laži i istine stoji tanka, ali jaka crta. Tvoj izvor istine, crta.ba.